Nedođije je u velikoj opasnosti. Strašni gusar preti da uništi Petra Pana. Namanite Petra Pana u moju zamku i onda ga ščepajte! Čudovišta su na slobodi. Vrebaju iz močvara. Michael! Zliron! Nećete se izvući! Kao i klan pokvarenih čumbasa. Vidiš li, Šmik? Vidiš li? Magična knjiga Nedođije. Da li Petar Pan i njegovi prijatelji mogu da ih zaustave? Zar vam onaj oblak ne izgleda čudno? Zliron! Trči! Moje! Ma daj, Kuko! Siguran sam da ti je nedostajalo da vas opet isprašimo po zadnjici! A, Petre, tvoj mali mozak ne može da shvati da sam sada neuništiv. Da li će se proročanstvo ispuniti? To je knjiga uradila! Magična knjiga Nedođije je najmoćnija stvar na svetu, Michael. Hoće li Petar Pan moći da spasi Nedođiju? Promašio si! Spremite se za legendarnu priču, za nove avanture. Petar Pan i magične knjige Nedođije.